Ja pouzdano znam da glumci nisu sigurni da li imaju ovako vremena uopšte za letovanje, jer kada se završi sezona, mi sad kao ono ne radi više pozorište, pa ne znamo gde ćemo, ali oni dobro znaju, čekaju festivali, neke interesantna dešavanja. Mi pričamo i sa mladim glumcima i sa jednim večitom mladim glumcima ovog jutra. Viktor Jarsić, Miloš Cvetković, Aleksandar Mihajlović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Već svršeni studenti i profesor i asistent i glumac. I svršeni profesor i asistent. Dobro jutro, dobrodošli. Ono što smo mogli do ovih dana da vidimo jeste i vaša diplomska predstava, čekaju vas i neki interesantni nastupi. Hoće li ovo biti ovako i vaše i prvo glumačko leto možda, pošto evo krećete na neke susrete, neke interesantne rešavanja već koliko od ponedeljka? Pa, u ponedeljak idemo za Beograd, to je Revija Akademija u Narodnom pozorištu na maloj sceni, na sceni Raša Plavović sa ovom diplomskom predstavom. Znači, to je po motivima teksta Dejana Dukovskog, Mamom, koji je prvi počeo. Izvali smo je ovde 10. Posle toga, ja ne znam, trenutno nemamo ništa u planu, ali mislim da tamo od početka sezone ćemo sa tom istom predstavom ići negde. Što se tiče letovanja, ja se bar, mislim, niste me pitali, ali bi najradije ostao kući tokom celog leta, jer sve ovo u pozorištu s onim gostovanjima koje su u zemlji i van zemlje i s ovom predstavom ćemo najverovatnije ići negde, sad bi se malo se odmorio jedno leto. Pa mislim da ćete morati da se navikavate polako, jer sve ovo što ste radili do sada zaista pokazuje nekakvu kvalitet, koje je bilo i skeptičnih tamo pred 2-3 godine kada se zavrtila čitava priča sa glumom na Debermanu univerziteta u Nišu, no Pazarskog, onda sada su sve te sumnje nekako razvijane kada klasa za klasom izlaze iz priče. Pa dobro, što bi rekao naš profesor Lečić, ne mora da znači da sve što je u Beogradu je dobro, a sve što je van Beograda je loše. Eto, mi smo dokazali da nije. A što se tiče leta, idemo na letovanje. Dobro, ovoga puta će dobiti letovanje. U svakom slučaju opet znaju da su vredno radili, a mi znamo da jesu. Pa jeste, dobro. Mislim, ovo je kraj kao tačka cele priče. Četvrte godine je obično predviđena za pripremu diplomskog rada, pa tako i ovde kod nas. Samo što, za razliku od nekih drugih i akademija i, kao kaže, nekog profesorskog tima koji je odlučivao uglavnom na drugačiji, po nekom drugačijem modelu, mi smo se odlučili da isteramo celu priču tako što će cijela klasa uraditi zajedničku diplomsku predstavu i oni sada imaju faktički neki svoj prvi proizvod, onako. To je dobra priča, uopšte otvaranje glume u Nišu, Niš je veliki grad, velika tačka, ako ćemo pošteno od Beograda na dole, u ovom delu Srbije, grad koji apsolutno zaslužuje jednu ovakvu školu i evo, već se sad pokazuje da će kadar koji izlazi sa univerziteta iz Novog Pazara, odnosno departmana u Nišu, polako početi da popunjava mesta po pozorištima Srbije. Evo, već se osjeća ta sveža krvi u Niškom narodnom pozorištu, da će Bog, da će tako da se i nastavi, eto, to je to. Što se tiče ove same predstave, znači, osim ovog sad nastupa u Beogradu na Reviji Akademija u Narodnom pozorištu u Beogradu, s jeseni će otprilike svi neki veći ili viđeni festivali imati prilike da pogledaju i ovo predstavu. Hoće li ovo prvi put biti da se, evo sada, vaša klasa, odnosno klasa sa univerziteta, nađu na ovoj reviji? Ne, prošle godine smo sa Šekspirom, sa ispitom treće godine koji je bio posvećen pre svega žanru, odnosno tematski je bio posvećen okrenut ka žanru, a mi smo izabrali kao dobru podlogu za celu našu priču Šekspirove komade koje smo onda stavljali i okretali po raznim žanrovima. Prošle godine smo nastupali i na festivalu u Joakim Vujić u Šapcu i na festivalu i na Stedinom pozorju. I ovde u Nišu, s tim što su ovo bili festivali, ovde u Nišu je bilo obično normalno prikazivanje, pojavljivanje pred publikom. Ali kažem, ovo će sigurno ove godine biti, evo, znači ponovo na reviju u Beogradu i Bože zdravlje, s jeseni, Zoranovi dani, sigurno Jakim Vujić i tako dalje. Dobro, to znači da, evo i na ovom smeru, evo pričamo, juče smo ovde imali goste sa kriminalistike, sa internacionalnog univerziteta i svako negde u svom domenu ima prilike zaista za te 4 godine koliko se nađe stekne neku praksu. Oni kažu, juče ovde bili na uviđajima, bili na gađanjima, radili one forenzičke analize, sve ono što oni onako što će raditi jednog dana gledati u serijama. Evo, vi ste imali prilike zaista da se oprobate pred publikom tokom maltene čitavog školovanja negde od prve godine
i to je zaista važno. Pa jeste mnogo važno, mi smo imali tu sreću da kako smo upisali fakultet, tako su krenule neke predstave gde su, mislim, manje više u svakoj predstavi je potreban neki mlad glumac, ali nekako se zalomilo da baš taj period da se većina nas oproba u pozorištu sad kroz neke razne predstave za ove 2-3 sezone koje, dok smo mi na fakultetu. Kako su reagovali sad ovi malo, dobro, ajde, vamo su negde ovi asistenti, takođe glumci, ali ovi ostali za ansambla nekako, pa malo čini se, malo, ja koliko toliko mogu da kažem da redovno pratim, zaista nismo imali u poslednje vreme baš toliko, evo što reče Aleksandar, nekako sveže krvi u ansamblu, i to se zaista osetilo na nekim predstavima. Imali su predstavu Devojke, ne znam gde, dvoje troje vas učestvovalo, da, i zaista svi su onako, ja sam bio na premijeri, zaista sjajno reagovala publika. Kako mislite, stari deo ansambla? Da. Pa oni su nas primili odlično, mislim, naročito na čelu sa našim asistentima. Odmah ste bili puno prve. Nije bilo na početku donošenja bureka, jogurta, sad mladi tu članovi, ne, polako morate da učite. Ne, nije bilo toga, bilo je, mi smo imali kao, tu sreću smo imali da nam asistent bude Aleksandar Mihajlović, i kad smo bili prva godina, ceo taj prvi semestar, dok smo išli u pozorište i posećivali samo predstave, gledali predstave, mi smo imali zabranu ulaska u bilo koji drugi deo pozorišta, kako bismo se upoznali sa kompletnom tehnikom, sa svim ljudima koji rade u pozorištu, da znamo, i onda kad uđemo, onda uđemo u klub sa određenom dozom poštovanja prema svim tim ljudima i mestu. Je li ima možda onoga da ste radili nešto više od žanora, nešto manje, nešto što ste sami želeli ovako, kako su se birale možda evo komadi, recimo, koje ste spremali i tokom samog studiranja? Pa komade smo uglavnom birali na početku godine svi zajedno. Donosili predlog i birali, a ja se izvinjam, šta ste me još pitali? Pa to, koliko je prosto postojila negde neka sloboda, koliko ste vi mogli, imali ono što smo... se kaže, da znamo da su na glumci, dobro, na drugim, naravno, nekako klasno, ali kada čujemo glumce, kažu ti je taj profesor jako strog, pa oni gotovo se traumatično sećaju negde nekih svojih studija. Naši profesori, profesor Mihajlović i profesor Lečić, jesu bili jako strogi, ali smo mi s te strane imali potpunu slobodu. Sa njihovim korekcijama, ali s te strane potpuno slobodu smo imali mi. Strogi, ali pravični. Pravični, to je sad ona postla. Jesu bili strogi, ali su bili pravični. Pa jeste. Pa dobro, jeste, ali u suštini Leke i ja smo još na početku, još pre nego što smo sa njima se uopšte sreli na prvom času, imali jedan dobar i, mislim, kvalitetan razgovor na temu šta ćemo i kako, u kom pravcu okrenuti sad taj neki brod, kako upravljati njime u te 4 godine koje nas čekaju. I ono u čemu smo se odmah složili, obzirom da smo glumci, i Lečić i ja, to je da ono što najgore može da se desi, to je da napravimo nekih 10 klonova i da sad to ispadne neka grupa koja će u stvari da budu mali Lečić ili Mihajlović. I tako da smo mi sve vreme insistirali na fakultetu na toj nekoj njihovoj individualnosti, njihovoj mašti, prosto da se njihova ličnost što bolje i bogatije razvije. I evo, došli smo do toga, sada imamo 9 jakih ličnosti, i naravno koliko je njih, toliko i pogleda na pozorište. Kad bismo dali sad da svako radi šta hoće, bilo bi to sve to puta 9. Tako da, ipak je ono kao jedna ruka ostala do sad, a evo, Bože zdravlje, sad su završili, sad će svako od njih moći da se okrene onom teatru koji ga u stvari najviše negde privukao. E, jel ima to? Jel ima nešto što možda evo kroz sada studijama, da kažemo, radili ste već dosta predstava, niste, što biste nešto od komada, nešto što ste imali prilike da gledate, ili neki tip možda predstava koju niste radili, evo, voleli biste da se oprobate? Meni lično je samo žao što mislim da je trebalo možda malo više komedije. Za ove 4 godine, eto, ja lično više volim komediju, najviše u stvari, pa mi je žao što nismo to malo više radili, ali, eto. Dobro, bit će prilika svakog slučaja. Biće sad tek da. Koliko je, evo kažemo, još jedan paralelno nekako vaše rad pozorište, pa se radi, dobro, naravno, opet sa mladim ljudima negde u akademskom pozorištu, i sad negde i edukativni ovako rad. Pa dobro. Jel dođe negde period, valjda nekako u životu, ono kad se oseti da sad je ono da se prenese znanje i na druge, malo došao moment? Pa da, mada to nije došlo tako što sam ja seo pa smislio, sada sam ja
je mali Zaratustra, pa ću da nešto, nego prosto su se stvari dešavale, ko što se inače u životu dešava, nikad ništa nije došlo tek tako, samo od sebe, ali opet ništa nije došlo ni slučajno. Prosto se sve to negde nanizalo i ja moram da priznam da u ovih par godina onako baš mi prija taj rad sa mladim ljudima, jer oni donose i neku energiju, neke drugačije poglede, pa onda kad se uplete tu iskustvo i ovo nešto što stigne od nekih novih tumačenja i prosto energije koja se donese, onako, meni prije. Ja moram da prijavim, sad za njih ne znam, ali šalim se, ali dobra je to priča. Kad ih vidimo na sceni, onda definitivno se vidi da im prija i da to jeste to. I verovatno je i to najbolja poruka za možda one koji se još uvek dvome da li da krenu u čitav ovaj poziv. Mi sad znamo da i uopšte u kulturi nema dovoljno para, i uopšte u umetnosti nema dovoljno para, i da u glumi nije lako, i posebno vam evo prestonice, mada evo ako što rekoste, dokazali smo da može, a za sve one kojima negde stoji ono da, verujem da je sada i možda od vas najbolje da dobiju preporuku da li vredi da probaju. Pa činjenica je da para nema ne samo u glumi, nego nigde. Mislim, para nema, tako da bi čovjek trebalo da radi uvek ono što voli. I ako ga privlači gluma ili bilo koja vrsta umetnosti, trebalo bi to da radi. Mislim, s punom svešću da je to mnogo odricanja od nekih delova privatnog života koji bi ih pratio ako bi studirali nešto drugo, ali ako to čovjek voli, onda će to da radi. To je to. Pa ja verujem da će mi da bude tako. Pa nikad nije bilo nešto para u kulturi. Ajde, sad budemo ono pošteni, ja od kad znam za sebe, ja znam za probleme, za nemanje dovoljno, ne da smo imali, da smo mogli, da je, ona opet je sve negde okrenuto bilo finansijama. Ja mislim da mi trenutno više, mnogo više imamo problema sistemski nego novčano. Novčano, ništa se tu spektakularno nije promenilo u zadnjih ovog godina. Ali dobro, kažem, ono što je vrednost bavljenja pozorišta na ovim prostorima, to je prvo što smo mi jedna, i uopšte u regionu, jedan talentovan narod, ima dosta ljudi koji stvarno mogu i to vrlo kvalitetno da se bave ovim poslom. A drugo, pa upravo u tom nekom, ajde da ga nazovemo nemanje, upravo u tom nemanju se i razvija mašta i prosto uopšte nije slučajno da se ljudi koji su se ovde osposobili kasnije u nekim drugim zemljama koje, jel, imaju taj potencijal u kapitalu i ovome, mnogo lakše snalazi, mnogo bolje dolaze do neke kvalitetne pozicije. Pa jest, pa ima i tog umetnosti, ovo jeste umetnost da su uglavnom veliki umetnici i nisu bili, oni baš nekako najbolje i dobro stojeći ljudi, da su uglavnom imali neke probleme, pa iz toga zaista proizađe taj veliki rad i velika mašta. Evo samo da iskoristimo vaše prisustvo, opet kada ste tu ovako pomoli u dvostorkoj ulozi, da pomenemo kakve su vaše aktivnosti što se pozorišta tiče tokom leta, vas čekaju neki festivali? Ja ne igram u predstavi koja će ići za Smederevo, to je Žalošćina porodica, ja mislim 19. augusta da su na, kako što, nisu dani Smederevski dani, nego dani Smederev. To se na Tvrđavi igra, relativno nov festival, zato sad je ovako, ali kažem, ja ne igram, čekam septembar kad opet kreće sezona i tako, trenutno smo polako počeli, pogasili motore i onako sa s punim pravom idemo na neki... Ispiti su gotovi, dolazi leto. Vama, osim što želimo ovako da se odmorite, poprilično lepo, ja da čekam da se vidimo nekim novim ulogama i da bude neka komedija na jesen. Jao, biće, nadamo se. Biće. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Ovako, ja stalno kažem to svaki put, ovaj kada je Aleksandar ovde, demantujemo iz jednog ugostovanja u drugo da glumci ne mogu baš onako da ustaju mnogo rano. Vi ste i to promenili što se tiče. Pa evo, ove kratke pauze u našem izlaganju dokazuju da očigledno nismo popili neku kafu viška koja bi bila malo onako, koja bi nas predstavila kao u večernjem svetu. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala.